Dobar dan, danas ćemo da spremamo piliću džigericu kako ja spremam sa lukom. Znači treba nam pola kilograma džigerice, soli, bibera i suvog začina po ukusu i 3 glavice crnog luka. Pa da krenemo, prvo ćemo malo da operemo džigericu. Znači operite džigericu. Sada ćemo da iseći crni luk. Znači ne morate ono skroz sitno. Pošto smo iseckali luk, dodat ćemo masnoću, ja dodajem malo masti, vi možete i ulje i stavit ćemo da se prži luk. I sada pržimo luk dok nam ne omekša skroz. Evo ovdje vidite kako je već luk omekšao, još malo da ćemo dodati džigericu. Sada ćemo dodati džigericu, zamešati, nastaviti pržimo. Sada dodajem so, piper, suvi začin. Mešamo i još pržimo. I evo naše džigerice pri kraju, još jedno 20 minuta. Ja sam pržila negde oko pola sata od kad sam stavila džigericu u luk. I evo naša divna džigerica gotova. Serviramo. Evo džigerica gotova, servirali smo, možete sa salatom, možete bez, probajte, verujte mi, bit ćete zadovoljni. Pa se vidimo, pozdrav!